nemoj da mi se mešaš u vezu i da mi praviš ranje. Okej. Šta se ovde dešava? Majo! Dođi. Zovi Ropić, da rekli da sam ne znam. Dođi, samo da dođi ono. Samo da dođi. Na kutiju ili na ovu? Pa da, možeš tu. Evo. Vidi. Pošto će, okreni se sad ti bude. Treba mu podršku. Neću. Pošto me ova dva dana tako, brate, izubijala noževima u leđa. Ja tebe. Ko sam je sačka? Sram. Slušaj, evo. Ja bi trebao i ti nju da probodeš. Ne, ne. Ajde, brate, uzbiri se, brate. Čovjek, uzbiri se čovjek u ozbiljne vezi. Da. Nemoj da mu remetiš. Bez pripkaj. Čuješ? Da, ono ti kaže. Ajde, ovako, se ne vidiš šta pričam, ajde sad. Ono će da kaže, nisam ja. Vidi, pošto će da me zove tamo s nekog spava da je spasem. Ne zove to niko. Aha, vidim. Ta može da te zove samo ko će se jebe. Ta se ne boji nikoga i niko je ne spašava. Sama svoje bitke bije. Ona koga jebe, ona ga obuče, nahrani. Pa, mislim, ja sam tražio sponzora od ovu priču. Ne, ja ti pričam kako je kod Makice. Ja ti kažem da će zvati. A ja ti garantujem. A ćeš se javiti ako te budem zvala. A ja ću samo da konektujem direktno ka Novom Sadu. Pošto ovde isto taj Novi Sad brani, kao naš ona dolazi. Koga onda brani? Ona dolazi kod njega. Koga onda brani, ide, vidi. Onda ti? Malo uspori krenuo bi se ti, majki. On njemu nema krvi, pa od njega Miljana Popović nije Miljana. A da ja pitan tebe, šta će vam biti ako ti budeš zva Makicu, da Makica tebe spasi? Aha. Aha, aj sad. Pa, bravo. Dužna je naš koliko da mi, posle višemesečnog igranja i gledanja u kameru, i ono, što kako si bezobrazan. S tobom se ne, nemoj da si bezobrazan. A ti sve najedno nisi znao šta radiš. Nemaj. Pa u početku nisam. Sve si ovako gledao. U početku nisam znao. Čovjek zakuvao gulaš. Čovjek zakuvao gulaš. Nisam znao. Jel se sjećaš ti Olivera Mlakara iz TV Karapanđa? Jedna žlica Vegeta. Da. E vidi, Steva Karapanđa za tebe kurac. Kako si ti put ovde okrenuo, druže, žlicu. A pokvar. Bravo, Miljane, bravo, nije pokvar. Pazi, si pokvarnika, ne pričam u njegu, viš ti koliko je to namazano. Njemu je samo onaj Kelvin. Kelvin mu je samo. Pa da, ona je statija, ona je... Druže, hoćeš da zoveš ili da te zove? Ti što imaš ove Kelvine i ove... A imam izbor. Da. Viš šta radi? A šta ti radi? Negadan skandal. Ma negadan. Neću pustiti ovo, ne snimajte, okrenite se. Ovo ne pustim 100%, prije slobodno. Marvele, taj prvi, prvi, taj. Ću da te zovem. Što rekla? A ću da zovem ili ćeš da me zovem? Pa dole, pa se dogovorite. Daj sad dok nije. Znaš šta se meni dešava? Znaš šta se meni dešava? Žena zove mene, ja zovem ženu i onda jedu drugo da pušamo s kim pričaš. Znaš za to? Ona zove mene, ja zovem nju. I onda poče, ja s kim pričaš, kažem s kim ti pričaš, pa ja tebe zovem, pa zovem ja tebe. 100%. Nemoj da dođete do toga. Ne možeš da se igraš tako. Ma ko si ga bre čoveče? Sad ti viš da te stvarno neću da zoveš. Jel ti stvarno misliš da je nećeš zvati? Ja nju ili ono mene? Da se nećete čuti uopšte. Pa hoćemo zbog toga što ćemo u nekoj izdisku... Ne, morat ćete u Narod pita. Između ostalo. U Narod pita, u Narod pipa. Vidiš to? Gde se pita, tu je kit. Mislim, ima tu dosta te stvari. Ove godine će biti totalno druga programska šema. Možda budete imali programsku šemu. Možda budete imali šemu ovako. Ima taj neki aftera gde ćemo nalaziti. Afteri, džafteri. Da idemo na after, može. Da znam da može. Ićeš kod Maju, ideš na Maju, naravno, idite na večeru sa doročkom, možda ako idete lagano. Čekaj, sutra kad bude izaš ovaj klip. Kome će Anđela da jebe materiju? Će Rado dođe ko Kelvin da se dere na mene? Ja ću kažem, eto što si me zvao. Duže, prvo, nisam te, prvo te nisam zvao, ni tebe, ni Cveko. Cveko čeka bilala, ti spromašio krevet. A ja sasvim slučajno ovde spavam. I to što kažeš. Bravo. Da, to si upravo. Lesti u svoj krevet, Marko. Tako je. Kako, na svoje mesto. Sram te, bilo. Vidi ti dvije ruke, ja preko mene. Evo, vidi kako ovo se namirisala krv. Krv namirisala. Znam najman. Znaš šta je meni način? Što ti nešto... A što nas ubeđuš da si nevinašte? Nego što ti se... Šta ne koje? Kažeš mu dobar da si ga skutio, daj mi 20 dobar. Nego sad razmišljam i imam šešanje da kore. Gotiv je on. Što je najgore? Makicu ozbiljno. Do. Nije, znaš što... A ja njega, iskreno. Iskreno, pomatičar. Ne, bez ikada. Kako ti je čito onaj govor, evo još ga držiš. Da, još je tad bio normalan kao. Tad si bio kao normalan. Tad si se kao držao. Ne znam, oni uopšte ko sam, to je najgore. Poznat ćete Makice, a znaš šta je najgore? Napoje. Što vi ne znate ko je Makice. Pa ne znam, vidjet ćemo ko će se evo, ja ti kažem, vidi. Ja ne znam da će se ona iznenaditi, ali ja ti kažem da Makica nije uopšte što vi mislite.
Ja ni nemi, ja, ja brate, iskreno... Ne bi, ako može, bez mucanja. Pa ne mogu bez mucanja. Ja ne bi iskreno, ne makicu, nego gore od makicu, kako se zove, pocenio. Šta meni fali, izvini, molim te? Me pocenjujemo davno, ljudi. Iskreno. Gledajte, ljudi, ja imam temperaturu cijel dan. Ako vam nije problem, te ovako teške teme na moje trenutno zdravstveno stanje, ja to neću moći podnijeti. Ma ti! Ako vam nije problem da odjebete s tim temama, a ovako sedite ovdje, nikakav problem nije. Zeki, ako imate neke teme koje ne ugrožavaju naše dragi prijatelje iz Crne Gore i ostali iz Bosne i Hercegovine. Pometnije. Jutro uvijek pometnije noći. Ja sam samo teo da kažem jednu stvar. Što se kao utro je pometnio već? Ostane zapisano. Ili kod da zovemo i Kelvin. Ona se igra sa mnom već šesti mjesec. Ja se sa tobom ne igram, zapamti to. Pazi, prvo igraš se i Mića je večeras objasnio koja si pa, ti. Pa što si ti meni samo? A ti si se pronao. Šta? Znaš što si ti meni drago? Što? Što si ti frajer diš do kraja? Nisi papa. Evo sad ti, to sam večeras rekao, ali ja sam ne mislim. Dobre. Pa što sam rekao, malo ja glupo da tkada... Oj, tebe ko će dovali, čođe! Ispao sam debil što sam rekao, to je tvoje bivše ženi, ali morao sam da pogledam. Razumim? Ko će dovali, brate? Ako si frajer, onda gure do kraja. I ti si ispao tu, ispao si, mislim, ispao si glup, a si ispao frajer, guro si do kraja. A ovi na touch screen jebači, ovi što traže, znaš ono, kao, otključavaju, pa nije to druže iPhone, nema šta trljaš, ili uvati ili ne diraj. Nije mi jasno da je znaš, ovo mi cijel život, znaš... On je lud! Nije lud, nego taj seljak, znaš kao ono, znaš kao... I kao, čao! Šta čao, šta trljaš, majone? I uzmi jebil, prođi! Nekaj te stvarno zanini, majke! Ja ti pričam, znaš, šta ti, znaš kao, ajde da se tad skrinujem. A ko će koga zove? Ne. Pa ti mene. Ja tebe. Hoće vam bude lakše ovako. Ili ja tebe. Hoćeš da ja nazovem, vidi ovako, hoćeš da ja nazovem nju, pa da uključim tebe u poziv. Da ne budete kompleksi, znaš kao, ko je koga zvao. Ko je koga zvao. Napravit ćemo onu konferenciju, moguće da ću u fazonu ko je koga zvao. Ček, ja kad se isključim, njih bom mogu dostanu da pričam. Pa, realno to, ali si muškarac. Jesam, a si bila bezobrazna. Nikad. Onda je kazna. Prema tebi. A što ti ne uzmeš takije, broj, zvaći tebe takije. Ja takijem sam da ja. Nek se takije moka čuju. Pa kao, nek dođe u smalu. Ja. Kao, ajde da popijemo kafu, da dovedemo djecu da se igraju. Znaš kao, gledao sam ovog moga, a vi dođete kod vani Andertate, tao, dance, tan, mara, tan, dnita. Gledao, sad ste u sobu i... Čekaj, će biti kad ću ja povedem ovog mog malo, ti povede ovog povede. Ne, nek se čuju moka i taki, i lepo dođe, kao šta radite, aj kao dođe, ajde sednemo u park, povedemo vas dvoje. I vidi ti dođe, tan, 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 aj kaj, tao, ma, ingrentete, ima kampu, nima kampu. Dvanja da tata. E, moguće ovo za mene. Da tata. A da snimimo. Ti su tata. Ako ne bude, slušaj, ako se izjebete, a ja to ne budem snimao, ne budem video, je, vidi. Zoću i mokli tako da se žali. Neću više mu se kvalit. Nite ti ime kako te intigate. Vidi, majke. Necoveno. Najveći, eto to je jedino rešenje. Pošto si ti kompleksaš, nećeš da, ona te, da je zoveš. Meni baš ne vrmi, baš da vrmi zrelo. Lepo. Njih dvojice nek se čuju i na piće. Ali kao povedi malu, aj kao dođi s malim da ga upoznam. I vi kao, ali morate biti pravi neandertalci. Tam, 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 tam. Možete u košutu, tu imaju gore odmah sobe, idite do naši... Šta priča se za nje? A ti čutiš, praviš se lud. Ja čutio, evo je muž, najbos. Kao grdije, aj grdije, kao što sram te bilo što radiš čovjeku. Ja te venčujem, ti se kurvaš. Grdije. Grdi je. Evo, evo čovjeka. Aj, pa reci joj sad pred njim to, da nije u pravu, da ga nije trebala varat. Pa naravno da nije. Na drvenom brodu ste se venčali, a ništa napravili niste. Ko je ovo uzvao? Pa nisam na čabe tebi izabrao. Odakle, ovo vidi ovo, vidi ovo kao kondukter iz Jugoprevoza. Ova, kao kondukter iz Jugoprevoza, druže. Ima onu torbicu, ovako će naplati karte. Kaži Miško. Kaži Miško. Nije ne, ti si moj. Moj Miško je genija za vožnju. Kaži Miško. A lepa bila u mladosti. Znaš lepa. Znaš ono, u mladosti. Bila lepa. Srce. Ali čekaj, samo, strenera. Čekaj, sveki. Ajde, ajde. Intitne, bati. Intitne, niti na te ingrat. Tamo tante kaj malki te. Na pregled. Na pregled. Intitne, ti. Ako budeš najbolj, bo nečeg ne jebuješ. Čika sveki.
200 daj 200 dinara, on će ti vrati to kad bude došlo na rošti. No? Na rošti. Sram ti bilo. Ajde. Što hoćeš? Ne, prvo ti. Ja si kines. Ne znaš u numeri sada. Sram ti bilo. Sram mene, brate. Moje. Sram mene. Evo bih, ovo fraj, ovog nemoj jebat će 200 dinara. A dobar je Zek, dobar je kohlep. Moje izjebala bi ti Zeki na jedan. Ti si težak ološ. Miljana. Težak si ološ. Alo, pati. Moju, ti si težak ološ. Težak ološ. E, aj si dobila, aj si dobila, molim te. A stvarno. Kako se foliraju, kako je to folirant. A lepo si ti sve rekao večeras, nego im ne odgovaraš šta pričaš. U boli Ja.